Postoji jedan nezavisni novinar u Pirotu koji svakog dana kada čitate vesti sa portala izgleda kao da živimo u Švajcarsku. A slučajno, evo sad, mi moramo da budemo ovako oprezni, da ne kritikujemo mnogo lokalnu vlast, jer možda se neće dopasti čoveku, pa da snosimo opet posljedice neke zbog toga. Ne smemo ništa da kažemo o radničkom. Ako kažemo nešto, opet mi samo kritikujemo. Opet rizikujem da će lokalni novinar nezavisni da nađe primetbu. Ja se plašim da ćemo već od ponedeljka, kad uđemo u predizbornu kampanju, jutarnji program izgledati ovako, kao u Top listi nadrealista. Predsednik je ustao, pere zube, sad ima na doručak, kaže vas reklame.